No, Zdravka je došla prva, posle Zdravke su došle Tina i Lena, zatim je došla Srna, posle Srne stiže Sofija, ja mislim da smo doveli Didija, onda smo spasili Leo, ne, Anđela je stigla iz Beograda, zatim je došla Lea kao štena, Minika je stigla, Boža je stigao, Ruška, Trnka je stigla, pa smo Belku pokupili, pre Ruške stigao, stigla je Tisa, da. Ali i licika Vorfiša, Tigriša i Maci. 13 pasa, oko 4 mačke. 4 mačke. A ništa od toga ne bi bilo da nije Andreje i Davida. Ljudi koji ne znaju uvek zamisle porodicu sa 13 pasa da je to neka horda, da je to neki rastav po dvorištu, da je to naš na sve strane ludilo. Međutim, mi smo to uspeli da neko kultivišemo sve. Ova horda u Bačkom Petrovcu nastala je slučajno sa namerom, jer su svi psi u Davidov i Andrejin dom došli zato što ih neko nije želeo. Većina ima neke tužne priče, ima neke baš komplikovane priče gde su, hteli smo da udomimo, pa jednu labradorku koju imamo, neko je razbio glavu, imala je kućiće, onda je nestala, mi smo da udomimo, onda je ona nestala sa kućićima, jedno su je našli u Vođacima. Meni je super priča za Didi, ako više nije s nama. Ja sam se doselila posle venčanja na 3 dana i sad išla sam prvi put ja kao domaćica nova. Išla sam biciklom da kupim, ne znam, potrepštine za kuću. I ja sam sva bitna, idem sve kao, neću ja više gledati njenog psa. Imali smo tad, ja mislim, 5 ili 6 pasa, ja reku, neće više nijedan doći u kuću. Jao, ja iza ćoška nisam stigla. Kad ono on, jao. Jel ima neki broj do kog tekom ha preko ovra idemo? Pa da, 10 je bio. Bilo je 6, 7, 8, 9, 10. A zaista je bilo tako kao nećemo više od 5. Onda kao, ajde još jednog, pa još jednog. Ne možeš, jednostavno dođeš u tu situaciju da na ulici vidiš psa, vidiš da mu je teško, vidiš da ako ga ti sad ne uzmeš, da on verovatno neće još koji dan preživeti. Upoznali su se na poslu, a spojili preko pasa. David je udomio jednog kada je Andreja dobila drugog. Reč po reč, pas po pas i nasta porodica sa trenutno 19 članova. Uvek nam ljudi kažu uzmite pa ga dajte nekome, problem je što mi ako uzmemo psa posle 15 minuta mi više nema šanse da ga damo nekome. Sa psima im pomažu i Andrejini roditelji, ali naglašavaju da i pored pomoći nije sve samo maženje stomačića i toplih njuškica. 1000 puta izađem napolje, ubit ću vas sve, sve ću vas ubiti, tako derem se, mislim jurim ih i metlom, nikada ih nismo tukli, ali mislim pokušavam da ih kao naučim, ali baš nešto i ne ide to. Ali zato niko ne može da napravi nered, a da se za to ne sazna. Znam ko lavežu, već znam ko laje. I znam ko je šta uradio, ko je grizao zid, ko je pojeo kućicu, sve znam. Ljubav i krzneni četvoronošci nekako idu ruku pod ruku. Pitajte bilo kog ljubitelja pasa, a dobro dođu i za suptilno stavljanje do znanja gostima da su prekoračili vreme posete. Evo, Bože je zaspao. Ne vem kako staviš na zemlju. To znači da završavamo. Da.